I Google je potvrdio, a i o tome se najviše pisalo u protekloj godini. Dakle, to su pojmovi vezani sa pandemijom, novim merama i vakcinom. Ista situacija je, dakle, širom sveta, ne samo kod nas. Okupirani pandemijom nizali su se važni politički događaji. Šta nam je sve donela ova 2021. godina? O tome u nastavku emisije u prelistavanju razgovaram sa Aleksandrom Apostolovskim, kolumnistom dnevnog lista Politika. Izvolite, dobro jutro. Dobro jutro. Pa mi imamo Politiku. Ali nemate vi. Evo je. Falila bi vama da niste poneli. Pa da. Da. Da ne, uvijek tako uradim. Ponesem, ali je ne pročitam. Dobro, posle pročitate. Posle pa. Da. Kao i uvek, da. To je staro pravilo. Nećemo sada u pozadini da čujemo muziku iz serije Grlimo jagode, ali možemo da počnemo te 2021. godine. Šta, kako biste, sa čime biste krenuli? Nastavili je zapravo rečenicu. Pa godina, još jedna godina koju je pojela korona. I kada vidim, zaista ko nas je sve napustio. Od poznatih ličnosti, ne volim taj izraz javne ličnosti, ali zaista ljudi koji su obeležili naš život, naše detinjstvo, mladosti, ovaj sadašnji trenutak, zaista poslijem tu recimo umre moj kolega Miroslav Lozanski. I kolega i prijatelj, razumete, Đorđe Balašević, Lane Gutović. Zaista mi je... Muamer Zukorlić. Tako je. Prosto je Ivan Tasovac, Duda, legendarni košarkački trener Duda Ivković. Zaista se bojim da nekog ne preskočimo i ne... Ne, pa poduga čak je... Učinimo time, jeste, jeste. Ne povredim, recimo, Mrkina sva, Bože, sahrana je bila ogromna za ovo doba korone. Podsjetila me čak na Rankovićevu, recimo, sahranu. Bilo je toliko ljudi da je to bilo neverovatno. Jedan čovek, recimo, koji je bio potpuno, koji je imao prijatelje na svim stranama i političke, društvene. Van vremena. I jesredne scene, tako je. Ponavljam, moj drug Laza. Dakle, legendarni Lozanski, jedan od najvećih novinara koji je, eto, umro taman kada je preminuo. Morao sam to čak i da napišem, da izjavim da je pokvario godišnji odmor, nešto više njemu, nešto manje meni, nažalost. Moramo da... I zapravo je ovo, ako sumiramo, bila godina smrti, uopšte ovo vreme smrti. Kada pogledamo ove naslovne strane, jedna od novina je analizirala kako korona utiče na srce, tako da čoveku ovako od samog jutra, naročito uglednim hipohondrima, nije baš lako da prežive. Tako da, kada bih govorio o ovoj godini, zapravo zaista su svi junaci i ličnosti godine oni koji prežive. Koji moraju da prežive, moraju da zarade i pokušavaju da se ne razbole. I kada se razbole, nadam se da će da prežive. Eto, to je. Ali imali smo zaista što se tiče sporta, pa Nikola Jokić, moj ljubimac, je MVP bio NBA lige, što je zaista u sportskim uslovima gotovo neverovatan podvig. A on je inače meni zaista zanimljiv, zato što ujutru volim da gledam njegove klipove. Dakle, onako kako je igrao. I to preporučujem naročito muškoj populaciji. Da se razveseli od ranog jutra, da ne krenemo, što se kaže, sa crnim pregledom ove godine. Bio je onaj jedan period kada... Kada je napadnut i tako zbog svojih... Pa dobro, njega uglavnom ovde malo napadaju što neće da igra za reprezentaciju, ali gledajte, ako on potpisa ugovor od 240 miliona dolara, dakle, vredi kao pa jedno 4 smederevske železare koje smo prodali Kinezima. Odlično poređenje. Da, to mi je bio jedin od naslova. Ja mislim, Kolumni upravo... Koliko su to vredni ugovori, ajde da ga ne osuđujemo, što se kaže, zaista da Srbija ima njega kao ponavljanja najboljeg igrača NBA lige, a ovu sezonu takođe igra odlično.
Šta reći o Novaku Đokoviću koji je osvojio tri Grand Slema, nažalost izgubio je u US Openu i na Olimpijadi, ali toliko se je borio da, iskreno da vam kažem, nekada u životu porazi mnogo više znači od pobjeda, jer od njih, ukoliko uspete da ih potisnete, naučite nešto iz njih i onda se izdignete. Da, mnogo više može da se nauči. Tako je. Pa evo i sad se govori o njemu vezano za... Pa mislim da se to... Ove ATP kup u Australiji. Da, Australijanci imaju vrlo tvrd stav o vakcinisanju, odnosno o ulasku blokadi za ulazak nevakcinisanih. Međutim, meni se nešto čini da je tu suviše vruće hladnog vesti. Jedan dan ide, jedan dan ne ide. Tako da ja se bar negde nadam u dubini duše da je moguće da se radi i o marketingu i o privlačenju pažnje. Jer svetski broj jedan koji je oborio rekord znači na tronu svetskog tenisa, tek tako ga odbiti, mislim da bi je ugrozilo i sam smisao prvog Grand Slema u sezoni. Tako da će, vidjet ćemo. Čekao bih ja početak turnira. I ono što, ako smo već se dotakli iz sporta, olimpijske igre koje su održane u Tokiju. Apsolutno, apsolutno. Znači, tri zlata, tu su zaista vaterpolisti pokazali da su neverovatni. Recimo, selektor Savić može da bude jedan od kandidata za... Zaista za ličnost godine, jer je to čovek koji očigledno uspeva da očuva taj kult vaterpola u Srbiji i reprezentacije koja je gotovo neuništiva. I koliko znači ta vrsta liderstva i čoveka koji uliva samopouzdanje, a ne mrači i svoje timove u god smislu to mislili, jeste i Dragan Stojković Piksi koji je preuzeo reprezentaciju, futbolsku reprezentaciju Srbije, pa smo se eto plasirali konačno na svetsko prvenstvo u Katar i ta pobjeda protiv Portugalije je isto više nego značajna. Sad ovako kada sumiramo, kad se podsjetimo, evo sad, ja bih možda i preskočila, ne namerno, ali kad tako krenemo, određujemo, baš ima dosta lepih i važnih. Pa gledajte ovako, upravo sam hteo da ne kvarimo posljednji vikend pred Novu godinu gledalcima. Dok ne dođemo do politike. Onda će, da. Ali to ćemo im pokvariti za kraj. Naravno. Potpuno se slažem sa vama. Pa gledajte ovako, recimo interesantno je da je u Beogradu su... Pevao je Placido Domingo. Da. Bio je Zubin Mehta. O Johnnyu Deppu, recimo, da ne govorim. Nova knjiga Orhana Pamuka je prevedena na srpski jezik i to je prvi strani jezik. Mislim da je to godina kuge, da se zove, ili možda ću pogrešiti. Čak je Beogradsko dramsko pozorište, recimo, imalo 11 premijera. Pozorišta su bila puna ove godine. Tako da je taj kulturni... Johnnyja Deppa smo zaboravili, ali to je već stvar tinejdžerki, jer tako. Ali eto, jedan od najvećih svjetskih glumaca, Piraca Kariba, je također došao u Srbiju ove godine. I zaista taj kulturni život je nekako tekao kao da... Pa i ovi festivali, evo film Toma koji oborio sve rekorde. To je jako zanimljivo. Kažem vam, znam zbog čerke koja je fan velike pozorišta, pa odlazi gotovo, prati svaku predstavu. Teatri su puni, što zaista govori o tome da ljudi pokušavaju da pronađu izlaz upravo o nekim drugim stvarima. I ja volim što je umetnost jedan od tih izlaza od ove klaustrofobične stvarnosti. I sport, definitivno. Apsolutno. Koji te izmesti potpuno. I, dakle, što se tiče kulture, snimljene su, recimo, dva odlična filma, odnosno premijere su objavljene, to su Toma i Južni vetar. Tako je. Da. Koji se također gledaju u bioskopima kao da uopšte nema virusa, tako da mi se čini da ljudi upravo traže
neki izlaz iz svih ovih vesti. A inače je u svetu primećeno da se ljudi pokušavaju da beže od crnih vesti i da pokušavaju da što manje čitaju medije. Pa to se čak govori ozbiljno o bivši propali neuspešni kancelar Lašet je o tome govorio inače kao velikoj opasnosti za demokratiju. Jer zbog komercijalnog uspeha medija i želje za što većim klikovima i ostalim čudesima plasiraju se crne vesti. Ili se one pumpaju ili budžet, tako da kada vi pogledate portale, novine ili televiziju, ne želite da izađete napolje, više vam lockdown vam dođe kao kao zlatna krletka, razumete? Ali se tim abstinencijom zapravo od učešća i čitanja novina, gledanja televizije ili tako dalje, istovremeno su ljudi lišavaju učešća u demokratskim debatama i tako dalje, što je primećeno kao problem u Evropi i u svetu, mislim. Pa i kod nas sada je verovatno tako, jer primećujem, ja nažalost pripadam ovoj generaciji dinosaurusa informatičkih, tako da nisam tu neki stručnjak, ali vidim da se sada medije menjaju različiti egzotični likovi na Twitterima koji se uključuju, ne znam čak ni kako se to zove, pa se bojim da ne ispadem smešan kao Velja Ilić sa onim kada je opisivao bager, pa ne bih baš da previše elaboriram tu temu, ali dakle imate i taj slučaj da danas svako sa ličnim nalogom faktički može da napravi nacionalnu frekvenciju i sopstvenu televiziju. Jeste, stavi kameru, slika se mobilnim i priča o geopolitičkim odnosima u svetu. Ali evo, kad smo se dotakli političkih, šta može, da preletimo samo godinu, dosta toga se izdešavalo na tom svetskom nivou, pa od toga da je stupio na snagu dogovor o Brexitu, pa onda dakle, izbori Joe Biden, Donald Trump, Angela Merkel se povukla. Zapravo oni su bili ključna stvar po meni ovako. Dakle, inauguracija Joe Bidena pretprošle godine je pobedio na izborima, ali je inauguracija bila, dakle, početkom prošle godine. Dakle, izbor Joe Bidena kao 46. predsjednika SAD, odlazak Angele Merkel i napuštenje Afganistana, Sjedinjenih Američkih Država, je zapravo možda i najvažnija vest, jer posle dve decenije, ma dobro, naravno, ali dobro, velika stvar. To je zapravo strašno važna stvar što se tiče čitave geopolitike zapravo, jer tu je Biden doživeo, mada i Trump razmišljao o tome, ali nekako uz Bidena i demokrate ne ide kada priznaju da je njihov vojni intervencionizam bio pogrešan i posle dve decenije, dakle, prisustva u Afganistanu, oni su ga napustili i svi se sećamo onih haotičnih slika koji su podsjećali na napuštanje jeste Sajgona tokom Vijetnamskog rata. Ali šta je to izazvalo? To je, Amerikanci ne vole kada se naruši mit o njihovoj izuzetnosti. I onda vidimo da se to preliva, a sada na odnose između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država oko Ukrajine. Tako da bih ja najviše voleo da u ovakvoj uzavrloj atmosferi oni nekako zaborave nas i ne pokušaju nikako da kompenzuju svoje geopolitičke frustracije na Balkanu. Da, dosta se milišava. Istorija je pokazala da se na tim aukcijama istorije umjesto zlatnih poluga, često umem da kažem,
umjesto da kupimo zlatne poluge, oni nam nekako uvijek prodaju ciglu. I to po našoj glavi. Tako da... Dosta je bilo šala na tu temu kako su ljudi u papučama oterali Amere. Pa ne samo to, nego su talibani neočekivano brzo zauzeli kabulski, dakle, aerodrom, ušli u njihov glavni grad, ali vidim da su oni redizajnirani. Više mi liče na hip, pravo da vam kažem, na hipstere nego na nego na one strašne ljude, iako su odmah po osvajanju vlasti zaista činili zločine kojima su i ranije bili skloni, ali mi se nekako i čini da su istovremeno radili na dve stvari. Kako na PR-u, tako na i dizajnu. Ali vam kažem, suviše moguće da je, što se tiče čitavog sveta, ja bih, dakle, te dve stvari istakao kao možda najvažnije, to su... Inauguracija, dakle, i... Što se dolaska Joea Bidena tiče, pre bih na ovu posljedicu američkog intervencionizma i propasti njihovih takve politike u Afganistanu označio kao ključno i naravno odlazak legendarne Angele Merkel i dolazak nove vlade... novog kancelara Šolca. Da li će biti stabilna ta semafor koalicija do kraja i šta je Srbija izgubila odlaskom Angele Merkel? Mnogi kažu neće se ništa Bog nešto posebno promeniti. Pa ona je na svom posljednjem, dakle, ne treba da zaboravimo da je ona došla, posjetila je Srbiju. To je bila posljednja destinacija pre nego što je svojevrsni oprošt. Pozdravila Nemce, Evropu i ceo svet. E sada, pitanje je da li takve osobe kao što je Angela Merkel mogu ikada da budu, da zaborave na politiku i da odlaze na pijacu ili se bave već nečim drugim. Mislim da će njen uticaj u nemečkoj politici, njena politika... Koliko dugo će biti na njihovoj listi 100 najmoćnijih žena? Pa biće, gledajte, mislim da neće se ostati samo mit o njoj, već će ona i ne trebamo da zaboravimo da je aktuelni kancelar, sveže postavljeni gospodin Šolc, bio vicekancelar i ministar financija, tako da može da nastavi kontinuitet njene politike. Međutim, uvek u nemačkim komplikovanim, inače koalicijonim vladama, manji partneri se dosta pitaju, a ovoga puta su to zeleni. A inače je stranka zelenih, to tako slatko zvuči, kao ekološka stranka koja se bavi svežim vazduhom i tako dalje, ali je to inače i već samim izjavama nove šefice diplomatije i liderke zelenih, pokazuje se da je to zapravo najmilitantnija stranka u Nemačkoj. Setimo se samo Joške Fišera, koji je bio jedan od zagovornika bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine. Tako da njihovo učešće može... I šta to znači za nas? Pa može da znači da se pojačavaju pritisci, jer Nemačka... Angela Merkel je, čini mi se, imala razumevanja i vraćam se na ponovo njenu oproštenu posetu sa sopstvenom vlašću i sa Srbima. I interesantno je da je, izabravši Beograd, pokazala ko je za nju glavni igrač na Balkanu. Tako je. Ona je upravo pokazala i za mene lično izuzetno razumevanje i što se tiče Kosova. Pre svega. Tako da vidjet ćemo, a čini mi se da su sada, da će ova vlada, nemačka vlada, imati nešto tvrđi stav zbog pritisa prema Srbiji, upravo po pitanju Kosova, i vidjet ćemo i Bosne i Hercegovine, jer je njihov igrač Christian Schmidt postavljen za visokog predstavnika, što je također jedan od događaja godine. Dakle, odlazak Valentine Incka, visokog predstavnika, koji je upravo pred samo napuštanje Sarajeva doveo ovaj zakon kojim se kažnjava
i zabranjuje negiranje takozvanog genocida u Srebrenici. A sada sa Kristijanom Šmitom imamo, koji je inače član Šolcove stranke, imamo problem što ga ne priznaju, dakle, u Savetu bezbednosti i Rusija i Kina. I čini mi se da u ovom trenutku da će Bosna, kao i uvek kroz istoriju, postati zapravo ključ oko koga će se rešavati odnosi na Balkanu. Tako je bilo od vajkada. Zapravo od kada je stvorena, kao da su je napravili tako da bude eruptivna smesa koja se lako može zapaliti. A može li to da dođe do erupcije eruptivne smese? Pa ja se nadam da neće, s obzirom da su mnogi interesi i savezništva. I evo možemo, Bosna je primjer recimo čudnjikavih odnosa na Balkanu, dok se zvanično Srbija i Beograd, Srbija i Zagreb odašilju međusobne strele, gde predsjednik Milanović naročito ističe. Sa druge strane imamo savezništvo Srba i Hrvata u Bosni, i gde je Milorad Dodik zapravo postao neka vrsta advokata Hrvatima, zato što je Željko Komšić izabran pre svega kao hrvatski predstavnik glasovima Bošnjaka. Tako da vi u toj čitavoj gunguli imate jedan neverovatan apsurd. Pokušat ću to da objasnim ovako. Oni koji se zalažu za očuvanje Dejtonskog sporazuma koji je doveo do trajnog mira i kraja građanskog rata u Bosni, dakle, one se optužuju za nacionalizam. To je interesantno. Dok oni koji su usvojili i koji su neki od garanata Dejtonskog sporazuma, oni koji pokušavaju da ga revidiraju, oni se zalažu, Bože moj, za evropske vrednosti. Pa ja mislim da je to i za ozbiljne ljude zaista previše površna slika o tome ko zapravo pokušava da se stabilizujući Bosnu destabilizuje i Balkan. A što se tiče ovog pregleda godine, jedan od najvažnijih je svakako izbor novog patrijarha. Tako je. Porfirija, dugoročno i s obzirom da je on prema crkvenom kalendaru, a kako znam čoveka, važi za mladog patrijarha, mislim da će to svakako taj izbor obeležiti i naredne godine. To svakako spada u jedan od najvažnijih događaja. Tu je svakako, doduše, evo, u samom finišu otvorili smo klaster 4, ali dobro, malo sam preskočila, ali svakako važna stvar. Imamo tu ovu inicijativu oživljavanje otvorenog Balkana. Da. Pa jeste, inicijativa Otvoreni Balkan jeste, pa mi smo se, što se tiče sada suve politike, hajde, mi smo zaboravili i one čuvene pregovore oko fer izbornih uslova, pa smo imali jedan blok stranaka koji nije želeo prisustvo stranaca, evroparlamentaraca i ove bojkotaške stranke koje su tražile, da. Koji su tražili njihovo učešće, a onda kada su bili nezadovoljni Flinkensteinom, Tanjom Fajon i ko je još to bio. Počeo sam da zaboravljam imena, nadam se da nije posljedica nečega. Onda i da me nije napao ugledni doktor Alzheimer. Čini mi se da priča zaista o Otvorenom Balkanu je značajna upravo za region, jer pogledajte šta se dogodilo, recimo... I bez regiona. Zaista je važno za i region i šire, jer vi ekonomskim savezništvom Srbije, Severne Makedonije i Albanije, gde se pozivaju inače i Kosovo, i Crna Gora, i Bosna i Hercegovina, tako je. Ali za sada Crna Gora... Zato kažem region bez regiona. Pa dobro, vidjet ćemo. S obzirom da je to Vučićeva ideja uz američku podršku, gde Rusi ne stavljaju nikakve primetbe, pa ne bih se ja kladio baš da će Crna Gora i Sarajevo baš tek tako ostati distancirani od te ideje. Čini mi se da to dugoročno može doneti
mir, pre svega kao ekonomski, a ne politički savez, ali ljudi zaboravljaju... Ali zar to ne vuče jedno sa drugim? Ako to sad krene... Pa gledajte, ljudi... Nekako bi politički ti... Mislite da uvek uz ekonomiju, uvek uz novac ide i politika, naravno? Pa mislim da, ali svakako smirenje i smirivanje određenih i tih političkih pitanja, tenzija i tako dalje. Pa ne, objasnit ćeš zašto, naravno, zato što će se, vidite, interesantno je da Vučića optužuju da time pokušaju da napravi veliku Srbiju, Ramu optužuju da time pravi veliku Albaniju, a možda nije ni jedno ni drugo, već radi se o ekonomskom objedinjavanju zapravo i svih Srba, i svih Albanaca, Makedonaca, iako uđe u igru Crnogorci i Bosne i Hercegovine, dakle i Bošnjaka, koji bi živjeli tako ujedinjeni na jednom ekonomskom prostoru, pa i Evropska unija je počela kao organizacija za ugalj i čelik. Pa vidimo dok li su stigli. Tako da u tom smislu je ona politički značajna, a istovremeno kao glavni pregovarači ostaju Beograd i Tirana, čime se i uloga Kosova zapravo negde marginalizuje. Tako da mislim da bi se mnoge stvari Otvorenim Balkanom pokrile i mislim da ćemo o toj inicijativi dosta slušati, mada opet ona se na neki način suprotstavlja berlinskom procesu za koji, što je već čedo Angele Merkel, tako da ćemo, tako da se Zaev, Vučić i Rama nisu uzalud preko nemačkih medija obratili, zapravo poslali direktnu poruku kancelaru Šolcu da podrži tu inicijativu i da se ne brine previše ukoliko ona teče paralelno ili zameni berlinski proces koji je uglavnom počeo da stagnira i predstavlja neku vrstu birokratskog okupljanja bez ikakvih zaključaka i ideja. Tako da će Otvoreni Balkan, treba to zapamtiti, inače volim da ga zovem Otvoreni Balkan, a ne Open Balkan, jer me asocira na neki teniski turnir. A posjet Angele Merkel, kada govorimo o berlinskom procesu, posjeta regionu, ništa nije uspjela da promeni. Pa nije uspjela da promeni zato što čini mi se da je nekako taj proces tekao i suviše sterilno i birokratski, dok je ova ideja Vučića Balkan Balkancima nekako primamljivije zvuči. Koliko god se on, Rama i Zaev trudili da kažu kako to nije utešna nagrada, nego naprotiv, samo nova staza i prečica ka proširenju i ulasku u Evropsku uniju, meni se čini da bi ostvarivanje te ideje je bilo sasvim dovoljno za Srbiju i naše komšije. Jer pogledajte sudbinu, izvinite, pogledajte sudbinu Zorana Zaeva. To je još jedna... Da, tako je. Pa zaboravili smo odlazak Sebastijana Kurca i Bojka Borisova iz Bugarske. Također dva značajna igrača ovamo blizu Srbije. I svi dobrim odnosima sa našim predsjednikom. Da, naravno. Ali pogledajte Zorana Zaeva. On, recimo, nije imao tako slatke i ušećerene odnose sa Beogradom i sa Vučićem. Tako je, to je Gruevski, bivši premijer Makedonije, imao, sad ne znam da li zadovoljstvo, ali je bio blizak sa Vučićem i uopšte su Makedonija i Srbija zaista možda najbliže imaju trenutno najbolje odnose međusobne. Ali pogledajte recimo njihove sudbine. Pa Zoran Zaev je zaista sve učinio. Potpisao je prespanski sporazum. I ovo može biti jedna vrsta udžbeničkog... A šta nam to govori? Jedne vrste skripte za sudbinu, za političku natalnu kartu svih lidera na Balkanu. Dakle, on je sve učinio da zadovolji interese i Evropske unije i Amerikanaca. Potpisao je prespanski sporazum, dakle, promenio je ime sopstvenom narodu i svojoj zemlji, a nije ni on lično, niti Severna Makedonija, ali zaista nisu dobili baš ništa. Čak nisu dobili ni pristupne pregovore, što je puka formalnost.
I ne samo to, već je i on otišao na deponiju isluženih lidera. A šta biste vi da ste lider naučili? Odnosno, kakvu pouku biste izvukli iz svih ovih primjera? Pa, izvukao bih pouku da se spoljnopolitički u ovim promenjenim odnosima, pričali smo o Afganistanu, sada u krizi oko Ukrajine, pokušao bih da se politički pokrijem sa više strana. I, dakle, ne bih sva jaja bacio u istu korpu. Pa to znači da Srbija to dobro radi? To pa radi dobro, naravno. Pogledajte Vučića, evo ga, tu je gde je. Tako da, kada pogledamo to, vi morate da imate zaista da i konačno i balkanski lideri, rekao sam, u ovoj mogućoj skripti koja bi mogla da postane i da se deli njima, da zapravo morate uvijek da održavate dobre odnose s Amerikancima, ali da s obzirom na jačanje Saveza Rusije i Kine i zavisnost Evrope od ruskih energenata, morate da očuvate izuzetno dobre odnose i sa Moskvom i sa Pekingom. Mislite da neće doći trenutak kada ćemo morati da kažemo da izaberemo stolicu? Pa gledajte, ili je to više, to smo shvatili da ne mora i pa ja mislim da to više nije tema. Ja mislim da sadašnji trenutak pokazuje da je dobro što nismo dobro izabrali stolicu. A ne znate za budućnost? Jer, pa gledajte, što se kaže, pratit će se događaj na međunarodnoj sceni. Rusija je, dakle, Rusija i Kina. A Kina je bila spoljnopolitički autistična. Dakle, do dolaska predsjednika Sija. Rusija je bila preslaba, tako da ste vi zapravo imali samo Sjedinjene Američke Države kao jednu impozantnu supersilu koja se pitala o svemu, a sada morate zaista voditi računa da pokrijete, dakle, čini mi se, četiri ključne tačke, a to su Washington, Moskva, Peking i Berlin za sada. I ako se setimo da je aktiviranjem Brexita, je li tako, odnosno Velike Britanije, izlaskom Velike Britanije iz Evropske unije, to je verovatno jedan od najvažnijih spoljnopolitičkih događaja posle pada Berlinskog zida, pa kada na to, znači, dodamo i ovaj vojno-politički novi savez AUKUS između Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i Australije, mi ćemo vidimo da se međunarodna scena potpuno je prekomponovana i lideri na Balkanu, a naravno i Vučić sigurno to dobro zna i pokušava da, što se kaže, pronađe linkove sa svakom od njih. Imali smo, da ne zaboravimo, imali smo i u septembru krizu na Kosovu zbog tablica. Da, Rosa je nekoliko puta upućena, mi se tri puta onako agresivno upadala na sever Kosova. Pa onda relacija Srbije-Crna Gora isto tako. Nisam što, izvinite. I onda relacija Srbija-Crna Gora također. Da, tako je. Tako je. Pa vidimo i da Milo se misli da li da ode sa mesta Demokratske partije socijalista ili da ne ostane. Da, ali to nije nova vest, je li tako o tome? Pa dobro, ali sada je ponovo aktivirana pred novu godinu. A što se tiče situacije u Crnoj Gori, zapravo pokazuje kako vam funkcioniše vlada kada imate tanku većinu od jednog poslanika. To su zapravo te vlade koje se nalaze na ivici i onda tim održavanjem stalnih kompromisa zapravo vi ne znate ko je istinski premijer u Crnoj Gori. Da li je to zaista gospodin Krivokapić? Da li je to Dritan Abazović? Ili ponovo negde iz... A zvučalo je kao dobar plan, je li tako? Svi su se ujedinili protiv Mila. Pa zvučalo je kao dobar plan, ali ja nekako... I delovalo je, evo ga, pa to je kao recept. Baš smo tako mogli da čujemo sa strane opozicije ovde.
Jeste, ali što se tiče... Tako je, mislite na jednu listu i onda svi u napad. Jeste, jedna lista i onda svi u napad. Da, tako je. Ali kod nas je problem što je opozicija, što se tiče srpske opozicije, ona je ideološki apsolutno heterogena. Pa dobro, i ovde čini mi se da je heterogena. Da, i zaista ja mislim da će ih lakše okupiti, a i nekako mi se čini da to možda i nije samo šala, da će ih lakše okupiti Vučić nego što će oni ujediniti sami sebe. A što se tiče Crne Gore, pokazalo se zapravo koliko ekspertske, takozvane ekspertske vlade ne mogu da očuvaju dugoročnu stabilnost u Pa možda zato što zemlji. Nema eksperata. Ne, ne, vlada u Crnoj Gori važi za ekspertsku. Pa važi, ali... Važi za ekspertsku, ali, ali gledajte što si u tome što se ipak ja više oslanjam na tradicionalne partije nego na eksperte i pokrete, zato što vam je jasno sa kim imate posla i nekako tradicionalne partije imaju i odgovornost, imaju infrastrukturu, imaju svoje članstvo, imaju svoje programe. Pa pogledajte, vi ne možete recimo u Nemačkoj leti, recimo, lider CDU-a je bio Laschet. I sad gledajte, ne može da bude neko drugi premijer. Lider, ali ministar financija, možemo li da dovedemo gledajte, nekog i da lider, kažemo, socijal, evo, platimo čoveka gledajte, za ozbiljnu platu. Ma pustite, plaćali smo, ma radili smo to posle 5. oktobra. Ma dolazi... Pa čekajte, se seća... Možda je bilo dovoljno para. Pa evo da vas pitam, ko se seća danas Lazara Krstića, recimo? Ja, on je otišao pre nego što je došao. Došao, pa to vam kažem. Pa pitanje možda je dečko zašto super. Je otišao. Pa ne, možda je dečko fenomenalan. Pa stručnjak sa Jela, tako bi. Slušajte, ovako, može onda bude stručnjak odakle god hoće, ali vam ja govorim da ne volim te, što se kaže, fantomske... ljude koji dolaze Mislite, iznenada... Mislite, ne može da funkcioniše država bez kao podrške jedna firma u biračkom i sad telu. Dovedeš nekog, platiš ga dobro, menadžer. Pokazalo se da ne može. Pokazalo se da ne može. Pogledajte Britance. Pa ne može. Lider konzervativaca postaje odmah premijer. On ne može da nađe svoju substituciju, razumete? I članovi njegove stranke također postaju ministri. Da. Dakle, da, ja sam mislila na... Francuzi, zaboravili smo izbore u Francuskoj također. Da, počela je predsjednička kampanja u Francuskoj, tako da ćemo da vidimo da li će Emmanuel Macron, koji je... Hoće li otići još jedan prijatelj? Koji je uvek... Pa dobro, i Vučić ima taj talenat da ne samo naziva, nego i stvara prijatelje. Pa ne, ali nisam ni mislila ništa ironično stvarno. Ne, ne, znam. Mislim da deluje da su stvarno u dobrim odnosima. Pa jesu, naročito kada je... Ali znate kako, dobri odnosi se uvek pojačavaju interesima. Pa kada vidite da su Francuzi dobili koncesiju na francuski aerodrom i na... Bože, na naš aerodrom i na poslove u metrou, onda se vidi da... Kada govorimo o investicijama, vidimo da su one često, osim ekonomskog, imaju i ovu onu vrstu geopolitičkog interesa o kojima smo govorili, a to je pokrivanje spolja. To recimo tako, ali Emmanuel Macron se jeste pokazao naklonjen Srbiji, iako je žestoki protivnik proširenja Evropske unije. Ali to nije nikakva tajna. Mislim, većina zemalja su... Pa mislite li da ih za sada, u ovo doba korone, zaista zanima bilo kakvo proširenje i dolazak nas ovakvih kakvi smo u Evropsku uniju? I evo sada u ovom finišu, dobro, klaster 4 smo pomenuli, ali Rio Tinto, zakon o eksproprijaciji, zakon o referendumu, kriza u EPS-u, nekako se nagomilalo ovih poslednjih meseca. Pa da, to uvek dolazi i jeste, jeste. Pa dobro, počne predizborna godina. Da. 3. aprila su izbori, dakle, predsjednički, parlamentarni i beogradski, tako da sam ja očekivao da će do gungule da dođe i ranije, iskreno da vam kažem. Jer ako uzmete predstojeće praznike, vi ćete vidjeti da gotovo je, ulazimo u predizbornu kampanju, izbori su po tom sad političkom kalendaru zapravo održani već juče. Ako ćemo
da se bavimo analizom predstojećih izbora. A ko je juče pobedio? Pa to ćemo da vidimo. Jeste favorit Vučić na predsjedničkim izborima. To je neosporno jer mi ne znamo ni njegovog protivkandidata. Mada si on kao nečega. Ali da li će izaći navodno, ali naravno da hoće. Što se tiče parlamentarnih izbora, zapravo je vlast uradila sve ono što je trebala da uradi opozicija kada ste govorili o formiranju zajedničkih lista ili taktički to može biti jedna ili ideološki formirano nekoliko kolona. Mi vidimo da su vlasti to pozavršavale. Dakle, predsjednički kandidat će biti Vučić, a sa socijalistima će, naprednjaci će da dogovore, izračune će prosto matematički da li je bolje da idu odvojeno, verovatno, pa će onda sinergijom da povećaju rezultat vladajuće koalicije. Opet, sa druge strane, zapravo, pogotovo kod ovog bojkotaškog dela, vi nemate... Kako je tu kombinatorika? Pa vi, sada su postavljene za sada, bar kandidati nosioci lista za vanredne za parlamentarne izbore, ali vi tu zapravo ne znate kakvi su lični odnosi i raspodela snaga između pre svega dvojice igrača ključnih po meni Đilasa, dakle i Vuka Jeremića, ali evo tu imamo još jednoga koji je sada pokazao da umite kako da okupi ljude i da se organizuje, a to je Savo Manojlović. Pa rekao je da neće. Ali pa upravo je u tome što... I Vučić je rekao da neće. Pa dobro, ali Savo Manojlović je svojom držanjem reči, dakle, kada je Vučić ispunio zahteve građana i koje je predvodio Manojlović... A šta je dobio tim u tom opozicijonom delu? Mislite na Savu? Da, je li dobio više poena za tu održanu reč kod pozicije ili kod opozicije? Pa gledajte ovako, čini mi se da je on dobar politički materijal i da je izuzetno talentovan. Dobro. Upravo zbog toga što je pokazao da ume da okupi ljude, kao što vidimo, više nego tradicionalne stranke na ovoj žešćoj anti-Vučićevoj i kritičnjoj delu opozicije. To je ova bivša bojkotaška. A kome je šta pokazao ovom postupku? A pri tome je i... On je sam rekao da se čuo sa Vučićem. Time je pokazao zapravo i poručio i anti-Vučićevcima, ali i onima koji su neopredeljeni ili koji su labavo za vladajuću koaliciju i za Vučića lično. Da on može biti taj. Pokazao da je, da on im je rekao, ja sam taj koji s njim pregovara, pa vi vidite ko zapravo može biti jedan od budućih igrača. A prerano je, čini mi se, da nije i nenamerno lansirao to da neće izaći, jer je možda procenio da na ovim izborima trenutno nema neke veće šanse, već čeka povoljan trenutak da uđe u igru. Ali tim ispunjenjem obećanja, šta je pokazao opozicionom delu? Pozicija znamo da je pohvalila. Dobro, ja mislim da naši ljudi... Nisam sigurna da su svi to... Pa ne verujem, vole, gledajte... Da su svi aplaudirali, rekli, evo, on je pokazao reč, neće učestvovati na protestima, posle toga prepolovio se, nije se prepolovio broj učesnika, doduše bilo je i loše vreme. Gledajte, kad ne treba podcenjivati naše birače, oni prepoznaju ko je talentovan. I često su bolji politički skauti od samih lidera, dakle oni koji biraju, tako da mislim da je Manojlović to dobro proračunao, imajući ukoliko želi da obezbedi sebi svetlu budućnost. Srbi vole, pa makar i ako čuju, a ovoga puta su i videli da neko drži svoju reč, tomu nije loš zalog za budućnost. Više plus nego minus. I godinu počinjemo referendumom u januaru.
Tako je. I sad smo potpuno zbunjeni. Jeste. Jel bojkotuješ referendum, jel izlaziš da okružuješ da ili zaokružuješ ne? Šta se time? Potpuno su... Ne, to je toliko komplikovano. Ja sam zaista govorio... Vi morate zapravo da u najmanju ruku završite advokatski ispit, pa da bismo mogli da... Ili možda da doktorirate pravo. I oni će, i oni se neće složiti. Neće se složiti ni oni. Tumačit će na... I ja mislim da mi se čini da u jednom trenutku i oni koji su kreirali, dakle, zakon o referendumu i narodnoj inicijativi koji je donekle ovim protestima i promenjen, on se tiče oblasti pravosuđa i načina biranja sudije i tužilaca. I sada... Jedna strana govori da se time zapravo sudstvo i tužilaštvo postaju i suviše samostalni u odnosu na parlament. Samostalni neće uticati političari. A drugi opet kažu da će i ponovo biti pod nevidljivim daljinskim političara. Tako je. I sad ovdje ne možeš čak i da kažeš ajde da vidimo kako su neki drugi, zato što su i drugi drugačije. Neću da ofiram ljude koji su učestvovali u kreiranju i pisanju tog zakona, ali su se i oni požalili u jednom trenutku, jer je stvar toliko komplikovana da su što više u materiji, time im je sve manje jasno zapravo o čemu se radi. Tako da mislim da ima dosta, da mislim do, kad beše, 16. referendum? 16. mislim, januara, da. Mislim da bi trebalo organizovati što više javnih zaista debata o tome da bi se običnom čoveku objasnilo o čemu se radi pod jedan, a pod dva da se to što se objasni... Ko će da sluša sad za Božić, mislim... Pa zamislite da sluša, zamislite da u kafani pričaju o referendumu. Pa mislim, ne mislim. O izmjenicu osveđa, to bi bilo kraj. Zato vam kažem da nismo malo zakasnili. A i druga stvar je da sve te pravničke zavrzlame prevedu na srpski. I pojasne zaista običnom čoveku. A kako sad, pošto po referendum je takav, odnosno rezultat se gleda nevezano za to koliko je, nema cenzusa. Nema više cenzusnog praga. Ali šta onda znači da ti bojkotuješ? Kad neko kaže, koliko sam shvatila, možda bojkotuješ koliko hoćeš, koliko njih izađe. Da. Da, pošto imamo i te pozive. Jedni kažu bojkot referenduma, drugi da, ovi treći kažu ne za okruži. Šta, mislim, ne razumim sad bojkot u toj priči. Možda nisam shvatila dobro taj cenzus, ali... Nisam shvatio, ja... Kakve veze ima sad, hoću li ja izaći ili neću, ako se ne računam, ako ne izaći. Govorili smo o medijima i o abstinenciji građana od, dakle, gledanja tradicionalnih medija, naročito tabloidizacije. Naročito njihove tabloidizacije. I sada ukoliko građani odluče da se klone i glasanja i odlučivanja na referendumu... Pa se time osporava legitimitet referenduma. Pa gledajte, uzmimo recimo... Ako već nemamo cenzus. Pa gledajte, uzmimo recimo predspanski sporazum o kojem smo govorili. Pa on nije prošao na referendumu. Ja mislim da je manje od 30% građana glasalo za njega, pa ga je vlada... vlada Makedonije usvojila. Pa, ali to ti ima cenzus, ali prespanski sporazum nema više cenzusnog praga. Da, dobro, ali opet možeš na taj način, pa to je isto neka vrsta cenzusa onda, ništa nisam. Pa nema ga, cenzusnog praga nema, tako da će ko, što se kaže... Nije bitno koliko ljudi će da glasa, ali je bitno. Pa dobro, što se kaže, za umjetnički dojam je uvijek bitno, naravno. Dobro. I evo, sada ćemo da završimo. Jedan događaj, nebitno dalje, politički, sportski događaj, kako god, koji biste izdvojili da je na svetskom nivou, globalno, obeležio 2021. i jedan događaj ovdje kod nas. Tačno znam da ćete politiku da mimoiđete. A možda i nećete. Ne moram, pa ne moram. Da, znači, može da bude sve. Može da bude čak i, čula sam jedan predlog za ličnost godine, pričali smo o tome. Pa kao, može da bude i čovek koji je izmislio vakcinu. Nebitno da nek ne znamo ko je ili... Samo je pitanje koju vakcinu. Ali dobro, nema veze. Vakcina kao neki, eto, kao...
simbol borbe protiv koronavirusa, na primjer. Čisto da vam olakšam, možda sam vam sad i otežala, ali nema veze. Jedna stvar na globalnom nivou jedna kod nas. Šta bi bila, ne znam, naslovna strana ili ko bi bio naslovna strana ili koji naslov? Pa, nažalost, je ovo bila, naslov bi bilo druga, dakle, druga godina u našim životima zaista koja je pojela korona. Koja ne postoji. Da, da, koja je potpuno promenila naš način života. Juče pitam, evo kad smo kod toga doktora Kona, da on kaže u protekloj godini, ne znam šta mu je palo najteže, najveća greška, ili nisam ni ja sad siguran kako je zvučilo pitanje, a on je meni naveo nešto što je bilo pretprošle godine. Apsolutno. Jer se su nama dve godine... Znam, pa vi ste naveli, recimo, američke izbore, ali inauguracija je bila... Naravno, naravno, pa to vam kažem. Dakle, vi sad ne možete uopšte da povežete... Tako je. Ja sam napravio, recimo, jedan zanimljiv eksperiment, preporučujem ga. Kad odem na godišnji odmor, uopšte ne gledam vesti. Ništa. Dakle, ne čitam i onda pomislim ko zna šta se izdogađalo za te dve, tri, četiri nedelje, koliko... Ne znam koliko sam bio, koliko sam odmor uzeo prošle godine, a onda shvatite, kad se vratite s odmora, zapravo da niste propustili ništa. Ništa. Tako da, ta vrsta osjećaja praznine, recimo, može da bude... Pa jeste, ne možemo, šta god rekli, mi ne možemo da se klonimo zapravo korone koja će zaista potpuno izmeniti naše živote, a u svetu... jeste ova potpuna prekompozicija na mapi uticaja, zaista. Odlazak velikih sila. Da, i dolazak novih. Da. Dobro, mnogo vam hvala na odgovor. Ali u principu će biti, možda su, kažem vam, vesti iz sporta i umetnosti. Evo, one stvari, recimo, koje nam potpuno... Kojima smo počeli, u stvari. Potpuno nam promiče, tako je. Potpuno nam promiče da ljudi zaista nalaze izlaz iz ovakve agorofobične situacije, recimo, u svetu pozorišta i umetnosti. To se meni jako dopada. Dobro, Kon je juče rekao da će možda... Imamo još jedan, recimo, zanimljiv slučaj kada ste pominjali ona googlovanja i to. Pa ne znam da li ste primetili da su ponovo reality problemi na... visoko na lestici. Reality. Reality su također visoko podignuti na lestici i ne znam da li ste primetili da tamo uopšte ne važe nikakve mere epidemiološke zaštite, ne govori se o koroni. A izolacija. Imate jednu eksploziju banalnosti, tako da mi se nekada čini da smo mi na polju zapravo daleko veći zarobljenici nego oni tamo koji su zaključeni. Tako da, recimo, čini mi se da se toga ni Orwell ne bi setio. Da, zanimljivo. Sad ste mi malo zapitali. Hvala vam na odvojenom vremenu. Pa jeste tako.